Zero slavy. Ja idem. Da. Ajde, ješ ti, odi. Bravo. Da vidim kako se ponaša. Nisam spojio batku, batku sam izgleda, batku sam... Batku sam mjeđu... Da, da, jasno, jasno. Da. ...od retrakta. I zato mi je to sad... Nisam uopće vidio. Super, to je to. Sad uštekaš batku. Imaš još batke za kasnije? A to? Yeah, huh.
I sad hoću ući. Moje radi sve bolje i bolje kako se razrađuje. Ovo mu je sad 17. let. A lijepo se sjaja ovaj zeraj. Znači ja sletim kasnije, onda ću ja promijeniti formaciju i onda idemo, onda ću ja vidjeti kada s njim potačim, onda ću... Može, onda idemo u formaciju, može. Lijepi zvuk ima taj delay kad ga oduzmeš, nije ono da... Nije stalno iritantan. Da. Moje isto pola eko. Tvoje pola eko tvoje. Ja ću probati sa punim flapsom i da vidim kaj se sad dešava. Koji smjer? Sad smo nešto si okrenuo. A, se vidio. Misliš da ću tu sramu kotači iš gore? Kad okreneš. Možda sada probam sletit, a? Da, nemoj sad kotači uvlačit. Pa ne vrim me uvlačit. Malo se tamo kratak, ali dobro. Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, to je to. Lijepo, drži dubinu malo naš. Držim do kraja. Dobro, vidim se malo digao rep, ali sve okej, okay, možda je lupio neku rupu. Ajmo sad formaciju, dijamant formacijama, kak ide? Da se dodirnemo sa repovima. Da, da. Da, da. Samo i zelovajte. Okej. Okay. Viš lijepo radi on alero. Ne,
možeš porast nije ići. Ha, ne baš, ne znam, to je vorba. Nema flapsa. A ti ga letiš skoro na full gasu stalno? Pa, pola, nije stalno. Nema, traži, težak. Ovo je pala palica, ali to je... 6 kila, 6,1. To je pola flapsa. To je full. Kada ide dobro. Ja sam ga odmah prvi dan izbacio van. Svi se da stavio kutio. Hoćeš ponoviti ovo da te snimim ovako? Pa ne moraš, imam sve to snimljeno, može. Ajde. Pa jel ti sviđa vam benzinca, ne? Dobiš tu autonomiju, imaš gasa. Sve dela. Da me nema šišat. Čekaj, nisam snimao. Čekaj, čekaj. Oni gore. Kak si malo prije? Kak? Pa ovo je za curice prilete, kaj je ovo? Dobar je, dobar. Na leru kuj šida, ne, tak da ne može on sletit na pistu ko ni jet ovaj moj, jer ga gura. Ej, sad gle ovo, znači on je letio 7,5 minuta, a gore, a mislim da ima pola, evo vjera, ne znam. Isuse Bože, vidi. Puš, dođi u zonjor, vidi. Čisto kad uđeš u te benzince i to, ne kako imaš gorio. Puš, i kaj je prednost, da. I kaj je prednost, on ti ima kuć isto snagu ko kad sam poletio. Nije on sad ništa znači tron. Na 3 deci, da. Pa znam.